U toku je emisija Gledanje snimaka. Voditelj Milo Milošević najavio je novi snimak, a takmičari su imali priliku da vidi kako je Jordanka Tenčić ispričala Nenadu Marinkoviću Gastozu da joj je prijelo kada je Ivan Marinković uhvatio za pozadinu. Ja sam se šalila, malo sam pričala, naravno da mi fali odnos, ali neću da imam zbog mame i tate. Šta da radim, tako je, rekla je Jordanka. Ja sam je uhvatio 2-3 puta i to je tako, zezali smo se, šalili, rekao je Ivan. Pričala mi je i sutradan da joj je jako prijalo. Vidjet ćemo šta će tu biti, ali sada je ušla u cijelu ekipu, rekla je Jordanka. Reklo bi se potpuni hit, rodila se nova ljubav u Eliti 8. Gastoz je bio svedok svega o novim varnicama između Ivana i Đordi, odnosno Jorganke.